Ako vam se učinilo da se pripadnik pravoslavne armije pretvorio u Usaina Bolta kada je ugledao pripadnicu NGO sektora, dobro vam se učinilo i razumem ga. Ništa strašnije od srčanih aktivistkinja. Jedne večeras u našem studiju, da li da zapalim ili da je najavim, nek ide život. Naša gošća je jedna od molerki, Mila Berić iz udruženja Krokodil. Dobro veče, Mila, dobro nam došla. Bolje vas našla. Mila, kako i zašto ste došli na ideju da prekrečite mural kad se vojska na Kosovo vrati? U čemu je bio problem sa ovom porukom u Dečijem parkiću? Svi dobro znamo tu pesmicu. Kad se vojska vrati, ta će cveće brati. Jedan cvetak mami, drugi cvetak tati. Bukvalno nikakva pretnja osim za cveće. Pa dobro, mislim da su oni, u stvari, to je dobro pitanje, da su oni napisali ceo to kad se, znači i ti cvetići i to, to bi možda imalo smisla. Jeste, da sa cvetovima lepo ranžira. Da, i onda bi to verovatno i tako ne da. Uglavnom, mi smo ispred Krokodilove kuće za pisce pre neke dve nedelje, pošto je nama do 130 pisaca bilo u kući za pisce, otvorili terasu i videli da je tu, to je kod Hale Pionir, deponija đubreta na zelenoj površini. Pozvali smo nadležne da očiste, oni to nisu očistili, mi smo zasukali rukave, izašli da počistimo, jer zaista svaki pisac kada dođe u našu tu rezidenciju za pisce, otvori prozor, izađe na terasu, ima šta da vidi. A to nije deponija đubreta, to je prostor koji nije čišćen preko 10 godina. Znači, zamislite đubre, pa zemlja, pa ispod zemlje još jedan sloj, drugi smo to očistili. Onda smo rekli, ajmo dalje, ajde, sledeće gdje živimo, mi stanujemo tu na Slaviji, hajde da očistimo Mitićevu rupu, jer tamo zaista naša deca izlaze. Kontaktirali smo direktorku instituta, čiji bočni zid je pomenuti zid, oni se nisu odazvali, oni, kako zakon nalaže, oni su morali, kad je zid vandalizovan, da ga vrate u pređašnje stanje. Oni to nismo uradili, mi smo prijavili skup policiji, najavili da ćemo čistiti park, da ćemo pozvati komšije, pozvali smo komšije, onda ćemo krečiti taj zid, zato što se taj zid koji direktno poziva na rat nalazi u Dečijem parkiću. Dakle, to je Dečiji parkić za decu između 0 i 4 godine. Šta smo mi sve našli od đubreta okolo, od televizora, igala? Mislim, nemoj što zamislite. Tu se nalaze vrtići. Videli smo na snimku koji će nam poslala 10-15 velikih kesa za đubre. I to nije ništa, to nije ni jedna desetina. Dakle, tu se nalaze okolo vrtiću koji vaspitačici izvode decu sa svojim markerima. Mi gledamo svaki dan i deca tu hodaju, padaju i tako dalje. Znači, na nama je, na građanima jeste da se mi brinemo o svom okruženju. Na nama je da nešto uradimo ako nadležne službe ili ne žele, ili ne mogu, ili nemaju kapaciteta, ili ne znaju čije su nadležnosti. Tako je. I ovo sve što se posle toga desilo se pretvorilo u jednu političku igru u kojoj građani ne postoji. Dakle, šta se desilo? Mi smo okrečili zid, vratili ga u pređašnje stanje, reći ću vam i kako je to izgledalo. Već posle pola sata jedna grupa je došla, napisala Kosovo je Srbije Z, druga je napisala Vučiću ne znam šta, treća je došla, napisala ne znam šta, onda su ovi četvrti grad je došli, prekrečuju šta mu odgovara i ostavio samo Kosovo je Srbije, skinuli Z. Da, da, da. A gde smo mi tu? Gde smo mi koji smo pokrenuli tu akciju i sasvim drugih namera? Jedan od najvećih paradoksa je ekipe ove komunalnih ovih policajaca, tih takozvanih belih popularnih i stanice policije Vračar, pretpostavljam, koji su došli, iako ste prijavili skup, vama su pretili nekim kaznama, prijavama i to je zaista sulud. Kako si ti osjećaš u situaciji da si ti sad jedan vandal koji ugrožavaš tu fasadu time što zapravo ugroženu fasadu vraćaš u prvobitno neugroženo stanje? To je bilo jedan paradoks. Može malo da se poludi. Da, to je bila jedna paradoksalna situacija i ja uopšte ne znam kako da ispričam da bude zanimljivo i smešno, osim da bude tužno i ozbiljno u ovom trenutku. Dakle, mi smo prijavili skup i nije zabranjen skup. Došla je stanica policije da čuva skup i tu su bili policajci i onda se pojavio čovek iz komunalne milicije sa još, ja ne znam, jedno 7 vozila i sa ljudima koji su samo stajali i gledali. To su, da razumete, to su najčešće deca između 20 i 27 godina koji stoje i čekaju da im neko kaže šta da rade. Jedna osoba je tražila da uklonimo, mi smo pokazali prijavu skupa, pokazali, tu je bila policija koju nas obezbedi. Znači, to je, ta situacija je bila zapravo slika i prilika naše zemlje, gde mi pokušamo da uradimo nešto što je po zakonu i radili smo sve po PS-u i jedna osoba koja sprečava da se to desi, do mere da pokušava fizički to da spreči, gde ja vičem
bukvalno, evo, vaša koleginica je svedok. Ja sam vikala i pozivala na zakon, član, ingerencije, šta je čije tu nadležnost, ko izlazi iz ingerencija. I oni su krećili, ja sam tu pokušavala da im ukažem doslovno na prava građana, na zakon, na procedure, na svačije ingerencije i mi smo tako uspeli, jedva, da okrećemo i taj zid. I to je, i mi smo očekivali, dobili smo kazne i sad idemo dalje. E sad, ono što je usledilo odmah nakon te akcije, ono što se moglo i očekivati, a to su pretnje. Dakle, na društvenim mrežama, na Instagramu, gde već, ja pretpostavljam, ti mladi branioci Kosova koji nisu prišli blizu Kosovu, ti zazivači vojske koji ni pušku ne umeju da rasklope, ja recimo umem, samo nemam trenutno kod sebe, su vam pisali tačno šta? Svašta. U životu mi nismo toliko pretnji smrću primili, niti čuli, niti videli ikad u životu. Ajde, čestitam neke sa srećom. Kotile se, množile se? Ima i množile se, da, množile se te bube koje će nas pojedu isickane metar i po ispod zemlje. Znači, da je nama neko rekao, da mi je neko rekao napiši 70 načina, 50 načina, 10 načina najkreativnijih za ubistvo, ja ne bilo toliko kreativno koliko su ti ljudi kreativni. Dakle, to je ipak za poštovanje. Uložili su neki trud, neku vizualizaciju, neku maštu da osmisle. I ne samo to, mi smo dalje razmišljali, pa šta je to našim ljudima da budu toliko kreativni na temu ubistva? I onda, spomenula sam ti, ulazim u pekaru i čujem neku pesmu, loš se lošoj raduje, a tako ja tebi do bola, tako nešto, Aca Lukas, ja mislim. Znači, loš se lošoj raduje, znači ti si loš, ti se raduješ lošosti, razumiješ, to je ono, spavao ko zaklan. Mislim, to je u, ja ne znam, ja stvarno ne znam šta da kažem, osim da je u našoj kulturi lošost, na kraju, ono što ja sad razumem, lošost je nešto što je poželjno, simpatično i što si loši, to si moćni i snažni. Jeste vi te silne lošosti prijavili kome treba i da li je onaj koji treba reagovao na te lošosti? Samo nešto da kažem, mi se sad šalimo. Potreban je jedan loš čovek da bude tu koji ima bilo koju vrstu dijagnoze i da stvar ode predaleko. Koji će zaista poverovati da ste vi izdajnici, rušitelji srpstva i šta veći. Samo da se razumemo, poruci kada se vojska na Kosovo vrati nije u parkiću. Taj mural nije odobren, ilegalno je postavljen. Nije ni u jednom dečijem igralištu, bilo koji sadržaj koji nije dečiji. Pritom je napisan na fasadi javne ustanove, čiji je valjda zadatak da to... Tako je. I ja sam lično pričala sa direktorkom i meni ona lično rekla, ja sam odmah to i snimila. Šta je rekla direktorka? Rekla je, okrešit ćemo, stavit ćemo lepši mural. Meni lično je to rekla. Da, posle usledilo, naravno, vi ne možete da ostanete mirni kada primete takve poruke. Prijavili smo VTK, to je služba za visokotehnološki kriminal, kao i MUP-u. I sada ja sam 5 dana za redom slala screenshotove e-mailom. Mi smo blokirali preko 500 naloga sve ukupno. Čisto da razumete koja je to količina. I nije vam sve jedno, zato što vas zovu prijatelji sa nekih grupa, kad se Hristos vrati, Novi svetski poredak, pa Nestorović, šta je on? On, Bože me sačuva, je podelio moj video s kojom porukom. Znači, to je jedno potpuno ludilo, ali ono što je mnogo opasno, što je zaista opasno, sad šalu na stranu, jeste taj poziv na linč i lov na veštice, koji tako lako može, ja sam postala sve što nisam. Pa ja sam studirala u Americi, živim na relaciji Beograd, New York. Moja fotografija svenčanja kruži okolo, da sam ja nečija devojka. Znači, tu li... 100% neistine kruže internetom i doslovno pozivaju na linč. Potrebno da jedna osoba nastrada, to mogu da budem ja, to može da budeš ti, to može da bude bilo ko, i onda da se zapitamo šta se to dešava u našem društvu. I to je jedan sasvim drugi, mnogo veći problem. Ok, ono što je takođe jako bitno ovom akcijom, želili ste da podsjetite i na inicijativu da se taj prostor na Slavi, dakle Mitićeva rupa, nazove Park Dušana Jovanovića po 13-godišnjem dečaku romske nacionalnosti, dakle našem komši iz tog kraja koji je ubijen od batina od strane skinheadsa. Tako je. Dušan Jovanović je... Ti si rekla si mi poznavala čak Dušana? Ja, Dušan Jovanović je živo preko puta meni, godinu dana je mlađi od meni, išli smo zajedno u osnovnu školu. On je bio naš drugar. Ja se jasno sećam i njega i njegove porodice. Ja se jasno sećam njegovog lika i njegove dobrote. Ja se jasno sećam dana 97. kada je on ubijen, brutalno. Samo zato što je romske nacionalnosti. I da, mi smo taj dan postavili još jednu tablu. Tu tablu niko nije dirao. Postavili smo još jednu tablu i time podržali inicijativu organizacije A11 da se ovaj parkić zove po našem drugaru Dušanu Jovanoviću. Jer evo koliko godina kasnije
ta tema više niti postoji, niti se obrađuje, a nama je ostalo kao nešto što nas boli i u šta smo mi odrasli. U ostalom, to je parkić u koji sam ja išla se sankam sa svojim ocem, gdje je postojao sunčani sat, sestre i ja, i taj Dušan Jovanović je na tom mestu, tu gdje smo čistili u subotu, sankao sa nama. Milena, hvala ti na ovom gostovanju. Moram na kraju da te pitam, ako znaš, a znaš da vlast zaliva i neguje, kako da kažem, nuna, te kapuljaške snage za svoje lične potrebe, interese i da se nećeš baš pretrgnuti da vas zaštiti, već je više u fazonu, ako hoćete krećete, krećete na sobstvenu odgovornost. Pa koji vas to đavo tera da rizikujete sobstveno zdravlje? Koji je to poriv da, što bi rekao Caci Mihajlović u onom filmu, okrećite Beograd, okrećite Beograd? Mi se bavimo javnim poslom kao što se bavi institucija, ali sa druge strane. I naša je obaveza da stvaramo odgovornije društvo, odgovornije pojedinca. Kako se stvara odgovorniji pojedinac? Tako što vi njemu ukazujete na njegova prava, obaveze i odgovornosti. I to ne samo da je moj posao kao nekoga ko vodi udruženje Krokodil, nego je to posao celog nevladinog sektora. Ali to je pre svega posao i naših političara. I ako građani to ne shvate, da su oni odgovorni za stvaranje boljeg društva oko sebe, dok ne prestanu da očekuju od političara ili od bilo kog drugog da mu očisti park, da stvori bolju decu, zdraviju decu, zdravije okruženje za svoju decu, dokle god ljudi ne shvate da oni imaju moć, da oni, građani, imaju moć da naprave nekakvu promenu koju apsolutno složit ćemo se i postoji društveni konsenzus oko toga da je ona potrebna, dok ljudi to ne shvate, ništa se neće desiti. I to što nas tera, kako kažeš, je ono zbog čega radimo ovaj posao koji radimo. Koji ti radiš, koji ja radim, koji rade ljudi u nevladinom sektoru, ali i u javnom sektoru. I mislim da samo treba da svi kažu imam podršku zajednice. Da mi ne treba podrška države. Svi očekaju podršku države, nekoga, Lika, Vučića, nekoga da ih podrži. Tebi ne treba ta podrška. Ti imaš podršku svoje zajednice da napraviš tu promenu jer možeš, jer imaš prava. I time se stvara odgovornije društvo. I to je nešto na čemu svi zajedno moramo da radimo. Hvala ti puno, dragi gledalci. Kad krećite, krećite. Ali stvarno. Milena Berić, Krokodil. Hvala ti puno. Hvala tebi.